Naravno da hoćemo. Nije nam prvi put da pravimo novogodišnji meni. U redu, i ukrasite kuhinju, jer ovo raspoloženje uopšte nije praznično. Pizza Ice, šta je ovo u mom kakao? Jeste hteli da me zadavite? Fuj! Šta? Ali kad smo ga pravili nije bilo. Ja imam kratku kosu. A ja imam kapu, kosa mi nikad ne pada. Tri, jedan, dva, tri, hajde. Da, dobar si. Momci, zašto sedite? Hajde da ukrasimo našu plavu kuću, upalimo plava svetla. Zašto nema prazničnog raspoloženja? Jedan, dva, tri. A zašto bismo ukrašavali ako ćemo slaviti u ružičestoj kući? Tako je! Zar niste čuli budale, kuća treba da bude uređena i da bude udobna, razumete li? Šta ako dobijemo goste? Interesantno, ko može uopšte da dođe, Deda Mrazu koga ne verujemo ili mislim da ne postoji? Jesi li ti bolestan, on postoji i svake godine dolazi kod mene. Veruj mi, mama ti je kupila poklon. U redu, ako želimo da ukrasimo ovu kuću, moramo da nabavimo ukrase. Mi nismo bajkovita svetla da visimo ovde. Moramo da kupimo i jelku i sve božićne ukrase. Bravo Dimo, ti ćeš onda to da uradiš, a ti Kosti napravi ručno rađene bajkovite lampice. Kupio sam poklon za svoju Dijanu i to je sjajan poklon, vidjet ćete. Dakle, Karina, želim sjajnu odeću za novu godinu. Šta mi možeš posavetovati? Za Lina imam jednu haljinu koja te je čekala. To je to, savršene. Sve ćeš baciti u sinku. O, želim je, zaljubila sam se u nju. Ruku uvis, da se niste ni pomerili. Karina, pritisni crveno dugme. Ne sećam se gde je. Treba nam lepa haljina odmah. Odmah nam treba lepa haljina. Sve nam predajte. Uzmi šta god želiš i idi, ali ostavi vešalice. Samo pokušaj da kažeš. Dobro, svakako neće uspeti. Šta je ovo? Šta? Šta je ovo? Šta?